Junakinja mog romana, ne možeš da se vratiš. Čitateljke je znaju, pošto je ona bila glavna junakinja i prethodnog, izgubila sam sebe i ovo je nastavak. Iskra je starija nego u prethodnom romanu, ima 33-4 godine, žene su najzrelije u svakom smislu, i emotivnom, i erotskom, i intelektualnom, kada pređu 32-3 godinu. I Iskra je u romanu vrlo jedna samosvesna žena koja se dvoje dece kao udovica odlazi u New York i zaljubljuje se u oženjenog i mlađeg. Pandemija je na mene i privatno i poslovno zaista mnogo uticala. Ja sam prvi roman tokom pandemije pisala roman Ne dam te i bila je moja promocija romana, bio je prvi javni događaj posle policijskog časa te već ne znam u koje godine. U tom romanu sam htjela malo da se dotakne korona, ali sam shvatila da nemam pojma šta se svima nama dešava. Nisam dirala koronu. U romanu izgubila sam sebe prošle godine, isto nisam prosto imala intelektualni kapacitet, niti sam emotivno bila spremna da se suočim sa tim periodom. E, sad kad je već prošlo 2-3 godine, kad sam se sabrala, u ovom romanu Nemoj nikada da se vratiš, zaista se mnogo govori o toj atmosferi lockdowna, izolacije, policijskog časa i u Srbiji i u Njorku. Roman ne pišem ja science fiction, ja pišem savremene ljubavne romane, čak i kad pišem istorijske melodrame, a dve sam napisala, naravno da to piše žena koja u tom trenutku ima toliko emocije i toliko mozga. Znači, ovaj roman koji sam ja napisala, to je moj maksimum. I emocije, i pameti, i svega. Niti sam mogla volje, niti sam mogla gore. U svakom romanu ima i mojih iskustava, ja kradem tuđe živote, sad ja i ti da sednemo ovdje da popijemo vino i ti mi nešto ispričaš o svom odnosu prema majci, devojci, dečku, sestri, strini. Ja bih deo te tvoje emocije ili možda jednu rečenicu ukrala. Podsvesno bih je ukrala. Ja dok ne dobijem prvih nekoliko hiljada poruka čitateljki da nisu mogle da zaspu pre nego što su pročitale roman, stvarno ne mogu da kažem. Zna se za mene, moj lični favorit je roman koji sam objavila 2013. Pola duše. Prošle godine su svi tvrdili da izgubila sam sebe, da je moj najbolji roman. Nisi kao on kod ljudi koji su biseksualni, homoseksualni orijentacije, oni su puni u taj roman. Znači, ne znam, dve žene su pročitale tokom noći moj novi roman Nemoj nikada se vratiš i naravno urednik Ivan Golešin, one kažu da je to najbolji, ali ne mogu ja to vama javno da kažem, ja stvarno ne znam. Ja se pre svega osjećam kao Lenkina majka, pod jedan. Pod dva, osjećam se kao jedna voljena žena celog života. Pod tri, osjećam se kao jedan dobar čovek, tako kažu moji prijatelji. I tek po četiri se osjećam kao novinar koji je zaslužio poštovanje i ljubav većeg dela gledalaca za ovih 30 godina karijere i znam po tiražima i komentarima da pa jedno 70% žena Balkana baš jedno čeka moj roman. A to je dovoljno za sreću. Svi će noću da me ljube, svi da me ljubi, da me grle. Ja promocije pravim ne zato što mi treba reklama knjige. Knjiga se čeka pa se čeka. Ja promocije pravim da svi vi dođete, da se upoznam sa mladim kolegama, da ove starije ponovo zagrlim, poljubim, da ih čestitam na napretku. Inače, nevjerojatno znate, vaši urednici su bivši moji učenici. To su briljantne karijere. I pravim promocije, možda se i pojavi neki koji će onako da me dotakne, baš će i suknje i sve.